Pozdrav svima, danas snijamo kako vidite da li može neka igrica vam podrži, da li je to ikako moguće da vam podrži. Sad ću vam ja to pokazati. Uđite na Google Chrome ili Chrome. Kada vam uđe, malo se ljudi deredu tamo, nešto se svađadu, jebeš im tetkicu, ali idemo mi svojim poslom. Kucate www.google.com, pička ti materina, com bre. A sad se hoćete lepati malo ti ja jebem. Ljudi, ali vrućina ođe kod mene da umrete, ali nema veze, idemo mi dalje. I kada uđete, onda kucate Can Run It, uđete na prvi link, izbacit ćemo ako uđete normalno na prvi, a mi ćemo uzeti neku malo slabiju igricu, na primjer Battlefielda, Broforce i tako te kurčevite. Ili ne znam ko mi je kurac. Snima mi se, znači da mi mogu da snimim svašta. Ajde bre više. I sada kada vam je ušlo, izbacit ću vam ovako nešto i idete ovdje gdje piše search for a game. I kada izaberete to, idete Can Run It, idete View Reconstruct tu. I onda ću vam izbaciti ovdje dole koliko uzima sve, ali ja ne mogu to sad da pokažem.